Nikolija, Nikolija, dobro mi došla. Bolje te našla. Jel mi veruješ? Ovo je sad sramota moja velika. Ja sam se zaljubila u žene. Zabrinjavaš me, Nikolija. Pa gde ćete lepše? Što kaže otac, to uđe u krv. I ušlo. I nikako da izađe. To, za to zahvaljujem Relji, zato što kad vidim TV, on viče mama, mama, ili kad vidim novine, viče baba, baba i tata, tata, YouTube i tako to. Mislim, stvarno je smešno. Super. Ništa, ti si dobra devojka, tvoj muž je dobar momak, a ne znam kome je posvećeno to loš momak. Ume on da bude loš? Da. Nažalost. Gospodin Relja. Gospodin Relja, pa da. Pa jel, bude onih momenta kada se posvećate? Ima, ima, naravno da se posveđamo. Ko prvi popusti, moram ti pričati? Pa ja, naravno. Ja, pa to je ta ja. Ženska crta, to uvijek ima. Pa, pametniji popušiti. Dobro, kako god, to si ti rekla.